Patos na kamionu je pukao. Kako je kabina skoro cijela propala u asfalt, noge su mu bile praktično u kanalizaciji. Uspio sam nekako da izađem na suvozačeva vrata, ni sam ne znam kako. Bio sam sam, a i bilo je mrak. Priča za Beograd na Blic, Goran Stojičević. Vozač kamiona koji je jutros propao kroz rupu na asfaltu na Voždovcu. Na uglu Kačarske i Kostolačke ulice u Beogradu jutros oko 3:30 došlo je do pucanja asfalta, zbog čega je kamion upao u rupu. Praktično ga je progutao asfalt. Prema rečima vlasnika kamiona i vozača Gorana Stojičevića, juče tokom dana je u ovoj ulici došlo do pucanja vodovodne cevi, a problem nije bio saniran, pa je to i bio uzrok nesreće. Gotovo cijela kabina kamiona propala je u rupu asfalta na Voždovcu, a vozač je uspio da se izvuče i prođe bez povreda. Išao sam polako zbog snega i leda, a kamion nije bio pod teretom, jer je ostalo vrlo malo robe da se raznese dalje. Ovdje bi svakako propao i obično putničko vozilo zbog kvara i poplave koju je izazvao, kaže Stojičević, koji je prevozio namirnice za gerontološki centar. Kako Stojičević dodaje, on tom ulicom ide već punih 12 godina, ali ovakvu situaciju do sad nije imao. Šteta je velika, a nastaće vjerojatno još veća sad kada ga budu izvlačili. Kaže on i dodaje da je uspio da izađe iz kamiona samo zahvaljujući jednom točku koji se zaglavio van rupe. Prema njegovim rečima, patos na kamionu je pukao prilikom nezgode, a njegove noge bile su praktično u kanalizaciji, a uspio je da izađe na suvozačeva vrata. Čuo me jedan komšija ili video sa terase i odmah je sišao da pomogne. Pozvao miliciju i hitnu pomoć. Bilo je kasnije još prolaznika, ali su uglavnom stajali da slikaju i vide imali povređeni, kaže vozač koji je još od jutros na licu mesta. Prema rečima vlasnika kamiona, vozač je u vozilu bio sam i samo pukom srećom uspio da se izvuče.